Danas razgovaramo sa gospodinom Dušanom Đokićem iz Novog Sada. Povod ovog razgovora njegova dugogodišnja borba sa Parkinsonovom bolešću i način na koji on pokušao to da izleči. Dobar dan, gospodine Đokiću. Možete nam što nam kažete više o sebi? Evo ovako, sebi uopšte. Da. Ja sam Dušan Đokić, imam 62 godine. Parkinson sam dobio pre 14 godina, kad sam imao 48 godina. Što spada u mlađe Parkinsoničare. I sama lekarka koja je ustanovila Parkinson se iznenadila pojavom bolesti, ali pošto sam ja već ranije imao problema sa kičmom, neuroloških problema, ja sam 30 godina sam radio u vojsci, ali sam u 48. godini penzionisan zbog problema sa kičmom, diskus, hernije i tako dalje. Ili su neki teži oblici. Tada još nije bilo traga Parkinsona. Pred kraj 2006. godine osjetio sam prve simptome u vidu trnjenja noge u toku noći, desne noge u pravilnom obliku slova Z. Znači širilo se takav neki trn, da kažem, kroz nogu, da me budio i posle ostavljao na miru da spavam. Srećom, lekarka je posle prve provere, posle mesec dana ustanovila pravi uzrok bolesti, odnosno da je u pitanju Parkinson. Proverom na institutu u Pokrajinskoj bolnici na neurologiji potvrđeno je bolest 2008. godine i od tada pijem redovnu terapiju 4 puta dnevno. Od 2009-10. godine bio sam pacijent kod profesora Ilića na VMA, punih 10 godina, ali pošto je čovjek postao dekan, otišao na drugu funkciju, nisam više mogao da se lečim kod njega. Baš u to vreme tog bolesti se naglo pogoršao, to je bilo 12. godine bolesti. Naime, kod Parkinsona je karakteristična jedna stvar. Dok ste u snu, tremora, to je zdrhtanja u ovog tipa, evo baš ovako, nema, tremor nestaje. Tako je bilo i sa mnom dok nije došla 11. 12. godina, kada je posle dejstva lekova koje popijem u poslednjoj 4. turi, tremor u toku noći oko 2-3 sata bio takav da me budio i sna trzajući, mislio sam da će mi polomiti kičmu. Profesor Ilić mi je prepisao, rekao da dođem odmah i prepisao mi Rivotril, koji je inače lek za epileptičare i koji mi je dosta pomagao. Međutim, posle on otišao na drugu funkciju, a posle godinu dana ni taj lek mi nije bio dovoljan. Znači, lek koji zaustavlja epileptički napad nije bio dovoljan da zaustavi moj napad Parkinsona. Toliko bi me napao u toku noći da bih pao sa kreveta i u tremoru od nekih 30 minuta pokušavao da se stabilizujem dok ne dođem u stanje da mogu ponovo da se vratim u krevet. Bilo je u toku dana svetlih trenutaka kada sam išao normalno i tako dalje. Kod mene su inače karakteristični velike razlike u fizičkom stanju u toku dana, znači u toku terapije i po prestanku terapije. Nešto nisam rekao, to je da ne postoje dva ista parkinsoničara, odnosno sa istim simptomima. Svaki je priča za sebe i svaki ima bar neki simptom različit od onog drugog. Kod mene je najizraženiji simptom tremor, jak tremor, to je drhtanje, kao kod Cassiusa Claya ili Muhameda Alija, ko se seća 84. godine, kada je palio bakiju na olimpijskim igrama u Los Angelesu, nije mogao da drži ruku jednom rukom. Odgurno one sve oko sebe i upalio sa 2 ruke. Ali je tremor bio takav da se jedno vratio na onu počasnu tribinu. Prilike nešto tako, ali slabije je bilo slučaj sa mnom. Pošto je to bilo pre 2 godine, negde u junu ili julu, jedna prijateljica iz Subotice, koja je inače doktorant na Fakultetu za tehnološke nauke u Novom Sadu, specijalista je za ishranu, znači specijalista ishrane, tehnolog, doktor nauka, mislim da se postala, mi je preporučila u jednoj poruci SMS, bez nekog nagovaranja, da se javim Travaru
Nenadu Gavriloviću sa Pala ili sa Romanije, ne znam kako. Ja sam rekao jer sa Romanije, aludirajući na Čičevu romanijsku, starije generacije se sećaju. Da je tamo dolazio, tako je čovjek koji je prvi presadio srce da leči svoje kožne bolesti na šakama. Prošlo je par meseci, ona me opomenula da se javim, ja sam se javio u septembru 2018. godine. Tremor me je noću budio, znači dalje sam padao, teško sam se stabilizao strahovito, bojao sam se da mi ne stoji kičmu. Toliko su jaki bili napad? Toliko su jaki da sam imao utisak oko 3 sata da će da mi slomi kičmu ako se ne podigne. Posle toga, posle par razgovora sa Nenadom, on mi je poslao nekih ukupno 5 preparata. Konkretno, na svakom je pisalo otprilike zašto je. Neki su mi prijali, neki ne. Verovatno je poslao da probam, da vidimo kako je to se radi u medicini, samo što oni zovu placedo, kad daju prah od aspirina umesto leka i tako dalje, ali on je hteo da vidi šta mi pomaže. Od svojih tih 5 ili 6, 1 do 2 su mi izrazito pomagala. Najviše mi pomagao taj njegov prvi preparat koji je poslao. On je gasio tremor. Onog momenta kad popijem, prvo sam pio sat vremena pred spavanje, a pola sata pa sam ga onda pio pred spavanje. Neposredno pred spavanje. Neposredno, tako je. Zato da bi što duže traje. Jer kad popijem taj preparat, u toku cijelu noću nema tremora. Ja se probudim oko 2-3 sata, ne mogu da se okrećem u krevetu, pa onda padnem s kreveta da bi se podigao noge i ponovo legao na stranu. Pa je to bio razlog zbog čega sam se budio i ustajao. Ali tremora nije bilo do zore. I to je trajalo i sad traje, kad ima čak nekih do 7-8 sati, znači prva terapija, vreme koje mi je propisano lekarsko je oko 8 ujutru. Inače, treba da napomenem da lekarsku terapiju uzimam redovno onako kao što mi je propisano i kao što mi lekari prepisuju, a Nenadove preparate onako kako mi on preporuči i kako mi odgovara. Ako osjetim da mi neki nije dobar ili da mi ima jedan koji mi paralisao noge potpuno. Pa sam ga zvao hitno, on je rekao baci, to izbacujemo isto kao i onaj profesor odmah pa samo i uzimamo novi. Uzima i drugi i tako dalje. Umeđu vremenu, znači time sam rešio taj tremor, pojavio se kao problem dnevni tremor. Znači skraćenje trajanje preparata medicinskih koji sam uzimao. Oni bi trebali da traju otprilike 3 do 4 sata, negde, oko 3,5 sata. Ne mogu da domašu 4, možda u početku, ali kod mene je počelo se smanjuje da pada na 2 sata. I tako da posle 2 sata postojala opasnost da ja zatvorim, tako kažu lekari, terapijski prozor čestim uzimanjem lekova i da oni prestanu da deluju. Onda sam ponovo pozvao Nenada, rekao mu koji mi je problem i da može da se desi da postanem imun na lekove, odnosno da ne pomaže ni ono što pijem. On mi je poslao 3 druga preparata, od kojih mi jedan nije činio dobro, odnosno izazivao odmah jak tremor, i druga 2, naročito ovaj jedan voćni preparat, da ne govorim sad koji su, voćni preparat koji mi omogućava u toku dana, recimo da idem normalno, da mogu sam da ustanem. Ja inače kod kuće, ako sam u fotelji, ne mogu sam da ustanem. Ovo je, evo, sad mogu da pokažem kako će se vidjeti ovo. Pazite. Nisam ovo očekivao. Ja sam namestio samo za sedanje. Evo, znači, idem sa štapom, to mi je i on preporučuje lekari, sad to da ne bih pao. Da, razumijem. Možemo sesti pa da nastavimo, da. Samo sam htio da pokažem otprilike štap mi služi za svaki slučaj da se ne stavim, da ne polomim ruku ili nogu. Da. Znači, od Nenadovih preparata koji mi je poslao, izdvojili smo 2 i uslovno 3 koji uzimam po potrebi. 2 uzimam redovno sad, 1 noću koji mi sprečava tremor i zbog kojeg imam normalan san i živim, da kažem, mogu normalno da ustanem ujutru iz kreveta, a drugi u toku dana, koje je baš ovo sad vreme koje je bilo, kad je između 2 terapije, onda mi je najkritičnije.
Da, još sam nešto zaboravio da vam kažem. Ja sam kod profesora Ilića bio u 3 međunarodna programa, znači ne domaće, nego koje su zapadne zemlje vršile na dobrovoljcima. Ja sam bio učesnik sva 3 programa i imam dosta iskustva sa tim lekovima i preparatima za Parkinson. Ali jedini lek koji sam uspio da zaustavim nosni tremor koji mi je zagočavao život, da jednostavno nisam mogu više da izdržim, da mi je, kako se približava noć, meni je dolazio pakao. Znači, znam da ću da zaspim normalno sve i da će u 2-3 sata da me tremor baci na zemlju i da opet doživljavam onaj pakao koji se... To je trebalo nekih 6 meseci dok nisam uspostavio kontakt sa gospodinom Nenadom. Odmah smo se drugarski ispričali i tako dalje. I posle proba svih preparata, ja sam rekao, Nenade, ono što si mi dao za dan, rekao, mene noću drži, celu noć sam miran, spavam kao ptica. Kaže, je li tako, onda uzimaj onda je to, znači tebi to odgovara. Nijednom čovjeku koji ima Parkinson ne odgovara jednako svaki lek. Od svih lekova, inače, sada ima dosta za lečenje Parkinsona, jedino sam ima dopar, neki dodatak za njega, Komptan i Stalevo švajcarski. To su lekovi koje koristim u terapiji. Ranije, dok je postao Srbolek, uzimao sam i Uprenil, kad me blokira kao i druge parkinsoničare da omogućava mi da se kreće. Tako da sad od kako uzimam, sad će biti u septembru tačno 2 godine da sam u kontaktu s Nenadom. Znači, eto, nešto manje od 2 godine uzimam ovaj preparat za noć. A otprilike 3 meseca ovaj drugi preparat koji mi premošćuje napade Parkinsona između trajanja 2 terapije. A upravo u tim programima u kojima sam bio, testirali smo nas više, verovatno, jedan preparat koji služi da kad čoveka prestane terapija na ulici, ne uhvati grč ili tremor tako da padne ili da mora da sedne odmah tu gde se nađe, nego mu omogućuje da konzumira taj jedan aparat na određen način, preparat, i da nastavi tih pola sata da živi normalno, da se kreće ili već radi ili već šta je u pitanju. Ne znam, i dalje uzimam te preparate i sad smo tu gde smo, znači rešio sam za sad ova 2. U suštini, Nenad, preparat vam je pomogao da lakše... Pomogao. Ne bi mogao da spavam, ne bi mogao da ne znam kako bi živeo da nije Svaka noć bi bila pakao. Znači, kako se približava noć, meni se približava pakao. Jer znam kako će biti u 3, da će mi lomiti kičmu, da neću moći da spavam, da ću pasti na zemlju sa kreveta i tako dalje. Da neću moći da se vratim u krevet sam i tako dalje. Hvala vam puno, gospodine Đokiću, na ovom svedočenju. To je taj prvi, a drugi preparat njema omogućava i ono što su stranci probali da premoste. Znači, ne mogu da kažem koja država. Dobro. Nisu velike sile, nijedna. Uglavnom, omogućava taj preparat koji sam probao u međunarodnom programu. Gospodin Nenad Gavrilović je sa tim, eto da kažem, tinkturom jedne voćke uspeo da pomogne. Sad sam baš popio malo pre 2 gutlja tog preparata, da mi pomogne da premostim pauzu između 2, jer pauza nekad, znate kako, kad ste u hodu i u velikom opterećenju nosite nešto i velika vrućina kao što danas, preparati manje traju, zato što to je u stvari jedan element levodop koji mozak luči, dodatak dopamini koji luči ka mišićima i omogućava komandovim kretanjem. Kad se više radi, to prestane i izgubi se taj dopamin i vi ostajete kao da ste bez leka. Odjednom ostanete na ulici u strahovitom tremoru ili padate dole. To je to. To je drugi preparat koji mi je Nenad posao pre mesec dana, ne više, i koji mi je dao iznenađujući dobre rezultate. Čak možda i bolje rezultate nego ovaj prvi koji me noću spašava, ali dobro, ne spavam celu noć mirno, to je nemoguće u ovoj situaciji.
14 godina Parkinsona je već dosta Dugačak samo po sebi period. dugo. Ja bih trebao već davno da sam u šetalici, ja kod kuće imam hodalicu, kad me pritisne tako nekad iznenada, ili da sam u kolicima. Evo ja još idem istina sa štapom, ali se krećem. Ne normalno, ali koliko mi to zdravlje omogućava i ovi preparati gospodina Gavrilovića, za kome sam zahvalan što je i ovoj prijateljici Što vam je dala njegov tehnološkog kontakt. fakulteta, tako je, koja je dala kontakt i upozorila me da ga zovem ponovo kad ga nisam zvao na vreme, znači zahvaljujući njoj i Nenadu, ja evo se preživljavam i dalje sad, da kažem, poboljšavam kvalitet života, jer ono je bio život u paklu, znači sa 502 preparata. I hvala vam puno što ste svjedočili o ovome da može gospodin Nenad Gavrilović da pomogne i nekim drugim ljudima koji boluju od Parkinsona, ali kao što ste sami svjedočili, rekli ste da ne deluju svi lekovi jednako. Svaki bolesnik je unikatan na neki način i drugačije se manifestuje. Kućete bolji primjer, ono što mi je dao za dan, da pijem ujutru, da bi se ustao smiren, da me ne uhvati ono najgore ujutru iz kreveta, to je najgore, teško se ustane, pa će, tad se najčešće padne. Tad ljudi najčešće padnu i slome ruku ili nogu, najčešće ujutru. Ili iza sna kad izađe. Ono što je bilo predviđeno za dan, meni je pomagalo za celu noć. Ispašavalo je praktično pola dana, trećinu života praktično mi je izvuklo da normalno mogu da spavam i da odmaram. Da normalno možete znači, toliko funkcioniš. Ono što je bilo predviđeno za dan, meni je koristilo, zato sam rekao, svi lekari znaju od internista pa do neurologa, nema parkinsoničara sa identičnim. Svaki ima neki svevrstno, oni uglavnom imaju uopšte neke karakteristike. Znači, magnetni hod, tremor, teško gretanje, tako padanje, ali svaki je na svoj način specifičan. Tako da i ovi savjetujem ljudima kojima se obrate da isto probaju, da se ne razočaraju ako ih neki lek ne pomogne. Ili im čak bude loše, kao mene što je paralizovalo. Neka zovu Nenada, neka bace taj lek, ostave ga i neka pređe na drugi. Pa neka pokušaju u nekom drugom periodu da uzme i tako dalje. Znači, mora se biti istrajan i uporan da se nađe rešenje za ublažavanje tih simptome, te bolesti koje su sad već kod mene priliši. Znači, 14 godina je zaista dosta za malo koji doživi 14 godina od Parkinsoniča. Hvala vam puno. Nema na čemu. U polnoj terapiji i sa ovim preparatom, znači mogu da idem ovako.